Uklanjanje divlje pijace automobila na platou ispred prodajnog objekta Maxi u naselju Dudovi bila je jedna od tema konstitutivne sednice Opštinske komisije za bezbednost u saobraćaju, koja je ujedno bila i radna. Pokrenuta je inicijativa da se zajedno sa parking servisom obratimo sekretarijatu za saobraćaj u toku izrada projekta parkirališta u toj zoni, kojim će se sprečiti ovo divlje parkiranje i divlja prodaja automobila i naravno uspostaviti neki normalan režim i za pešake i za vozila u toj zoni. Na sastanku je bilo reči i o molbi građana iz ulice Aleksandra Ace Simovića, koji su zatražili da se u toj ulici postavi horizontalna i vertikalna saobraćajna signalizacija. Ulica je lepo urađena, ravna i tu se vozi veoma brzo, veoma često se dešavaju, nažalost, saobraćajni incidenti i znači pokušat ćemo da zajedno sa sekretarijatom usporimo na neki način i učinimo bezbednijim saobraćaj u toj ulici. Prihvaćen je zahtev da se u Bariču, u ulici Barička reka, postavi novo autobusko stajalište između dva postojeća. Između praktično njih je napravljena jedna fabrika, hala u kojoj je zaposleno nekoliko desetina ljudi, znači da se napravi jedno stajalište, znači praktično kod te fabrike u toj ulici, praktično bi onda stajališta bila na nekih 800-900 metara, što je otprilike standard. Imamo inicijativu koju smo prihvatili i prosledit ćemo je sekretarijatu, iako možda naša nadležnost malo beži, ali mislimo da je to jedan apsolutno interes građana. Znači, izmenjen je režim stanica na teritoriji opštine Obrenovac u međumesnom saobraćaju, tako da praktično su svi privatni prevoznici izgubili pravo i mogućnost da staju kod C-marketa i kod Topolica, tako da praktično našim sugrađanima je onemogućeno da izaberu da li žele da koriste prevoz nekog privatnog prevoznika ili laste, u ovom slučaju bi se vratili u onaj režim kada bi oni to pravo praktično imali. Dve inicijative građana koje su ranije podnete odnose se na povećanje bezbednosti saobraćaja na delu Obrenovačkog puta koji pripada Mislođinu. U toku je izrada ili na samom kraju projekat, znači usmeravanje saobraćaja za bezbedno odvijanje saobraćaja kod restorana Mala Kolubara, znači kod skretanja za Mislođin. A ono što smo od sekretarijata dobili informaciju, znači da na pomoćnoj stanici u Mislođinu kod naselja Kovančina će biti i sredstava, znači naplaćenih od kazni na teritoriji grada Beograda, znači od onih 30%, finansirana i uskoro postavljena pasarela. Žalba građana da u određenim delovima opštine reklame pojedinih firmi postavljene pored puta ometaju saobraćaj bila je jedna od tema sastanka. Tako da je dogovoreno da naša saobraćajna policija praktično obiđe teren, znači obiđe teritoriju opštine Obrenovac, da nam ukaže koje su to tačke i koje su to reklame koje ugrožavaju, znači, bezbednost u saobraćaju. Onda mi predlažemo da se obratimo tim ljudima zajedno sa inspekcijom, znači da se to na neki način ili pomeri ili ukloni da bi se uspostavila normalna bezbednost. Ako, naravno, i to ne uspe, onda da inspekcija, već nadležni inspektori preduzmu mere i svoje nadležnosti da bi se uspostavila bezbednost u odvijenju saobraćaja. Članovi komisije će se sastajati najmanje jednom mesečno, a sudeći po broju inicijativa građana, verovatno i češće, navode u opštini.